Ajde, daj nogice. Opa! Tamo. Vidi, njam njam. To je Branko spremao, deda Branko spremao meso. Aj malo. Znaš kako je ukusno, ej. Ne? Deda Branko pravio, bre. I njemu smo stvorili teptečić za minuse. On ima već 2 ljuljaške sedeljke ove. Oni se smeju mom deda Branko. Sve samo zabavio. Čekaj, Andrej, da uhvatim. Pa gde ste dete lucirali iza prasiće glave? Kako da ga... Da. Ajde, nekako ću da izbjegne. Nisi nabila Dunju, Dinju. Kažem, hoću da slikam Andriju, a dete mi tačno iza svinjske glave.